Dobar dan i dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Kao što vidite, danas pripremamo veoma ukusno pecivo punjeno vanil kremom koje strašno podsjeća na krempitu. A kao bonus recept ćemo napraviti i desert u čaši. Veoma jednostavno i brzo. U šerpicu usipajte 400 ml mleka. A u mleko dodajte 1 kesicu vanilin šećera. Dodajte i 3,5 kašike kristal šećera, a količinu šećera možete da korigujete po svom ukusu. Promešajte i stavite da se mleko zagreje, a šećer otopi. U mleko dodajte i malo ekstrakta od vanile. A za to vreme umutite 3 žumanca i dodajte gustin. Ja sam ovdje pripremila 2,5 kašike gustina, možete znači od 2,5 do 3 kašike gustina u odnosu na veličinu žumanaca. Možete slobodno 3 ako volite da krem bude baš onako gušći. Mutite dok ne dobijete ovakvu smesu. Skinite mleko zatim sa vatre i postepeno dodajte malu količinu mleka u jaja pa mutite. Dodajte po malo mleka i mutite. Ja ću prebaciti sve u ovu veću činjenicu, pošto mi je ova ipak previše mala. Dodati svo mleko, promešati, a zatim sve vratiti nazad u šerpicu. I stavit ću sada da se to lepo skuva. Kuvajte na umerenoj temperaturi uz mešanje dok se krem lepo ne zgusne. Sklonite sa vatre, pa dodajte 3 kašike maslaca. I promešajte da se to sve lepo otopi. A zatim ostavite krem da se ohladi. Ovako možete da proverite da li je krem dobar, odličan je. Dok se krem bude malo hladio, vi možete da ovako razvijete lisnato testo i da ga isečete na pravougaonike. Dosta vas me pitalo gde kupujem ovo testo. Kupujem ga u Lidlu, to je sveže lisnato testo. Jednu stranu testa isecite ovako nekoliko puta nožem, pa preklopite drugom stranom. Krem se malo prohladio i pogledajte kako se lepo zgusnuo. I sada ću da nafilujem. Dodajte 1 do 2 kašičice krema, pa preklopite na ovaj način da formirate trougao. Ukoliko ne planirate da pravite onaj desert u čaši krema, onda nema potrebe da pravite ovu količinu kao što sam ja, već je smanjite na pola. Evo, pogledajte kako lepo izgledaju. Trougliće ređajte u pleh koji ste obložili papirom za pečenje. U činjenicu sipajte malo mleka, a zatim premažite trougliće. Na kraju ih pospite sa malo kristal šećera. Ubacite u zagrejanu rernu i pecite nekih 20 minuta na 180 stepeni. Najbolje je da pratite. Ukusom zaista podsjećaju na krempitu i veoma su lepi, a vidjeli ste sami koliko se jednostavno pripremaju i brzo. I evo, nakon 20 minuta pecivo je gotovo. A ja ću krem podeliti na 2 dela. U jedan ću dodati 1,5 kašiku kakaa i promešati. U čašu ću najprej da dodam crni deo. Dodat ću i 1 piškotu.
a zatim ću dodati žuti deo. U principu možete bilo koji keks da dodate po vašem izboru. Posuću ih mlevenim orasima i dodati mandarine. A možete ukrasiti i šlagom. Kada su se truglići ohladili, posuću ih prah šećerom. Veoma lepo izgledaju, a i jako su ukusni. Kao što rekoh, veoma podsjećaju na krempite. Puno vas pozdravljam i nadam se da ćete uživati u ovim receptima i u njihovoj pripremi. Do nekog drugog viđenja. Ćao!